Neni nije bilo dobro, no ona se ipak odlučila izići van. Ključ da otključamo ju pa da popravimo. Gdje će ključ? Pa dala sam ga tebi. Ja sam tebi ga vratila. A ja sam ga tebi ponovno dala i ja sam ti ga opet vratila. Daj, ne zove daj, mi, nekoga. Daj mi mobitel, moram nazvat sestričnu da mi ponese ključ. Pa nije kod mene. Molim, ja sam tebi dala mobitel. Nisi. Je, nisi. Nisi. Izgubila si mobitel, a ja ključem, jedno krasno dišće. Ugasi kompjuter. Gotove smo mi. Sada ste gotove. Gotove ste! Cure moje, šta ima? Naravno, kada ste glupe, izgubite. Sada su gotove. S njima nema ničega. O, budi se jedna. Maja. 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 Ostavi na miru. Ona će sada postati zla. Maja, Elena, mi smo živi.
nešto, Maje. Maja! Maja! I tako su sretno živjele tri najbolje prijateljice. Aaaa!